večeras slušate. Radio Teatar. Svetozar Vlajković. Dobar provod. Nisi mi rekao kuda ćeš večeras? Ja, opet sneg. Nećeš da zaboraviš peć? Ma ne verujem da ću izlaziti. E, molim te, pridrži mi ogledalce. E, tako, tako. Ne, bolje da ti donesem veliko ogledalo i spavat će se obi. Ne, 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 nije potrebno, ne vidim se u njemu dobro. Drži to dvoje, e, tako, ajde. Ložit ću, naravno. Kad se vraćaš? O, trebalo je da izvučem Tanju crtu. Udešavaš se kao da ne ideš kod svoje majke. Vraćam se sutra posle podne, ako ne napada previše. Neki putevi su već zavejani. Najavili su nove padavine. Javit ćeš mi se kad stigneš. Pa, ako želiš. Neće to biti lako. Ajde, ajde, požuri. Bar da prevališ deo puta dok ne padne mrak. Ajde. Već sam vozila po mraku. Majko, mu sve više pada. E, molim te, pridrži mi haljinu. Tako. Nikad neću razumjeti zbog čega kćerke žele da budu lepe pred majkom. Da nisi ljubomoran? U ovoj haljini možeš i da ne zebeš. Ne brini, topla je. Ili, jel ti zaista ne nameravaš nikud večeras? A kud bih po ovakvom vremenu? Dobro, onda ću ti se javiti kad stignem. Ti mi savjetuješ da izađem, jel? Ha, tvoja stvar. Neki muževi se obraduju kad im žena otputuje. Kao da si ti ljubomorna. Tamani kad bih hteo da se dobro provedem, ne bih umela. Ja, pa da, ima tu istine. Očetkaj me, molim. Hoćeš? Hoćeš? Hoću, hoću. Mama će biti zadovoljna. Odlično. Jel te, zaista. Da. Dobro, srećan put. Pazi kako voziš. Nemoj da me ljubiš, molim te, nemoj da me ljubiš, namazala sam usta. Da proverimo šta rade prijatelji. 4 sata popodne pred zimski sumrak. Halo? Halo, da. Jesi li ti živ? O, ti si. Ja? Da, da, delimično. Šta radiš? Ćelavim. Pa kako ti ide, a? Ne, može biti bolje. A ako tako nastavim, uskoro menjam ličnu kartu. Jeli,
Šta misliš da napravimo neku malu zabavu? Pa sad, pa što da ne može? Večeras bi bilo dobro, a? Zašto večeras? Pa, otputovala je malo. A vidi, vidi. Znači, slažeš se, jel? Da, kako da ne. Kako da ne, ceo grad čeka da tvoja žena otputuje. Ja. Ne, svi smo napeti. Slušaj, ozbiljno ti pitam. Imamo li nešto izgled? Pa, ako je ozbiljno, morat ću da razmislim. Ajde, razmisli ti, a ja ću da ti se javim malo kasnije. Ajde, ćao. Zdravo. Molim? Kako ste? Ko je to? Pa, poznanik iz Ekspres restorana. Koji poznanik? Prosio sam kafu na vaš blok. Onaj kupon, sećate se? Ne. Ne moguće. Na, recite. Pa, posle smo utvrdili da radimo u istoj zgradi. Vaša kancelarija je tačno ispod moje. Sećam se. Dobro večer. Ne. Dali ste mi ovaj broj. Dugo sam razmišljao da li da vam se javim i tako. Pa kad mi se neka žena veoma svidi, teško odlučujem da je potražim, razumete? O, izvinite, nešto mi kipi na šporetu. Sačekaj ću, veri. Čaj, stavila sam vodu za čaj. Dobro. To pijete čaj? Da, spremam. Ne osjećam se najbolje. Nemojte tako, pogledajte kako je lepo napolje. Sneg sipi sa svih strana. I unutra je prijatno, jel? U kući. Ne bismo smeli da se loše osjećamo, jel da? Ne. Lako je vama kad vas ne boli glava. Ja znam od čega boli. Dobro. Da stavim šećer samo. Ja, stavite ga. Da, kako bi bilo da izađete malo na vazduh, da se malo prošetete? Po ovom vremenu. Pa mogli biste da svratite kod mene, da se sklonite od meća. Jedva gledam, oči su mi upaljene i bez vetra. Sve se to da popraviti, ali tako, uz malo dobre volje. Pomaže samo mirovanje. Znači li to da se nećemo vidjeti? Brzo biste izgubili volju da me gledate ovako. Slušajte, ja sam na sve spreman kad ste vi u pitanju. Šalite se. Ne, vrlo sam ozbiljan. Smatram da zbog jedne glavobolje ne bi trebalo da propadne jedno izuzetno večer. Ako vas ne izlazi, doći ja kod vas, nema veze. Drugi put. Da znate da sam znao da će tako da se završi. A javite se u ponedeljak. Dobro. Šta možemo kad je vaša glava između nas dvoje? Ajde, doviđenje. Javit će se. Prijetno. Ajde. Ponedeljak. Odmah. Dobar dan, skupljamo članarinu za Crveni krst. Jedan put godišnje nije mnogo. Pa zar po ovom groznom vremenu? Ajde, uđite, ogrejte se. Ne možemo. Treba još dve ulice da obiđemo. Ako se ti žuriš, možda devojka može da ostane, jel? Prošli put smo se rastali, pa se nije znalo šta ko radi. Nema ničeg, prosti. Mladić krene jednom stranom ulice, vi drugom stranom ulice. Sve smo probali. Ajde, uđite unutra. Jel, mogu nešto da je kažem? Pa reci. Čekaj ću te pred vratima. Ti kao da nemaš poverenja u mene, jel? Imam, ali ću je čekati. Dobro, čekaj. Baš je glupo ispalo. Ti mladići su prave budale. Sedite. Hoćete li kafu ili neko pići? Nema smisla. Mladić čeka pred vratima. Mladić čeka kad je lud. Da ga pozovemo ipak. Ma naravno. Upadaj, da popijemo nešto.
Seti se kako smo prošli put zabrljali. Da, one gnjavi, nego uđi. Čovjek je baš ljubazan. Ne žurimo se nikud. Idem ja da prikupljam, a ti kako hoćeš. Kreni drugom stranom, stići ću te. Učinili ste mi uslugu. Dojadio mi je. Ko? Taj čupavi, ja? Svakog mjeseca dobijemo po neki zajednički zadatak. Prilepi se. Ni trenutak me ne pušta iz vida. Zaljubljeni možda. Šta mu vredi? Mladost je glupost. Osim ako se pojavi u tako raskošnom vidu kao u vašem slučaju. Hoćete jedno pići? Retko pijem. Dobro, onda samo jedno. Ne pijem. Treba i da krenem. Pa sad ste rekli da se ne žurite nigdje. Voljela bih da završimo to sa članarima. Ako ćete da ispijemo po čašicu, pa ćemo da vidimo posle. Šta da vidimo? Pa, da li nam je ovdje prijatnije ili... Evo, hoćete muziku da pusti? Oženjeni? U izvesnom smislu, da. Tako sam i mislila. Ne volim oženjene. Kradu nasip, muče se, opterećuju i sebe i drugi. Nisu svi jednaki. Uglavnom jesu. Oni što se razvode su ponajgori. Izvlače se preko drugog. Da budem iskren, ni ja baš ne podnosim oženjene ljude. A kako onda podnosite sebe? Nikako. Vidite sami, ja dočekam da neko dođe da bih... Da bih imao društvo, da ne bih ostao sam, ne? Supruga? Na putu je. Zamislim od ovog trenutka naiđe. Kako neđe? Ona se prethodno javi telefonom. Dogovor, dakle? Ne, prećutni. U tom slučaju je bolje da se razvedete. Ovo ste vi strogi. Ja tako i mislim, stvarno. Nego, hoćete li da platite članarinu ili nećete? Hoću... Vi stvarno idete? Moram da završim ovaj posao. A poslije? Poslije idem kući. Jel vas čeka neko? Niko me ne čeka. Živim u iznajmljenoj sobi. I vi sad jurite u tu praznu iznajmljenu sobu. Pa to je strašno. Čini vam se. I to ne možete da razumete jer niste slobodni. Ne živite sami. Dobro, to je tačno da ja nisam slobodan. U stvari nisam slobodan kao nekad, kad sam živio sam. Ali su zato trenuci kad ostanem sam neobično vredni. Ne bih rekla. Tek tada prepoznajete svoju usamljenost. Vi niste usamljeni? Svi smo usamljeni. Eto vidite. Došli smo opet do mogućnosti da nešto učinimo. Ni do čega nismo došli. Doviđenja. Halo? Da. Kako će ono vas? Napreduje. Izgleda da će ti se uskoro pridružiti. Otkud znaš? Sad mi je jedna mala rekla da nisam slobodan čovjek. Je? Ti ne gubiš vreme. A šta ti smatraš da je u pravu, jel? Pa trebalo bi da vidim kako izgleda. Odličan izgled. Uf, divno. Divna. Lepe žene su uvijek u pravu. Dakle, ja nisam slobodan, jel? Ne razumem se u to. Pa dobro, hoćemo li da smislimo nešto za večeras ili nećemo, majko mu prođe cijelo večer. Dobro, dođi, pa ćemo vidjeti. Vidim, ti mi nisi zabava, znaš. Ćelo si. Ćao. Bravo. Ko uvrće ovaj gajta? Šta radiš? A, već si stigla. Pre 10 minuta. Uređujem nokte. Putevi su raščišćeni. Kako je mama? Ti si stvarno nemoguć. Veče u uređivanju i noktiju. Šudim se da su raščišćeni. Ovdje i dalje nevreme, znaš? Mama je dobro. Šta bi drugo radio nego da se muvam po kući? Pa možda je to najlepše. Ajde, pozdravi je mama. I ona tebe pozdravi.
I hvala ti što si se javila. Čemu zahvaljivanje? Šta je sad? Znam, onako. Dobro, u frižideru imaš sve što ti je potrebno. Ne, ne brini, ne brini. I dolazim sutra uveče. Dobro, ajde, čekam te. Čekam. Čekaj, čekaj, šta ćeš posle da radiš? Čitaću nešto. Dobro, pa prijatno ti. Ako budeš pazio, ako budeš oprezan, ako se budeš zatvarao i ne budeš izlazio, nema neposredne opasnosti. Činilo mi se da u daljini gamiže jedna od životinja. Teorijski se zna da je tako nešto živelo na zemlji, ali ne u toku našeg, ne u toku moga pamćenja. Nisam osjećao paniku. Samo je pritajeni strah kružio unaokolo. Ne u meni. U sredini sam bio ja. Verovatno čista svest. Čista svest. Jo, ja sam stvarno nemogući. Veče u sređivanju nokcija. Jel to Eva? Ko je to? Neko s kim ste jednom lepo razgovarali. Podsjetite me. Pa da se sjetimo nekog detalja, na primjer. Ovako. Čovjek se obično bolje ubeđuje razlozima koje je sam našao, nego onima do kojih su drugi došli. Pa poznat mi je vaš glas, ali... ne mogu baš da se setim. Dobro, slušajte dalje, sad se ja setim. Otkud to da nas jedan hrom čovjek ne ljuti, a jedan hrom duh nas ljuti? Otuda što hrom čovjek priznaje da mi imamo pravo, a hrom duh tvrdi da mi hramljemo. Da nije toga, mi bismo i prema njemu osjećali sažaljenje, ali ne ljutnju. I to mi je poznato. Onda ste se vjerovatno setili s kim razgovarati. Da se nismo sreli kod jednog zajedničkog prijatelja. Mislim, ostali su igrali karte da. I bili su neopisivo dosadni. Tačno. Pa vi ste prilično zaborani, ne? A vi se dosta dugo niste javljali. Da. Šta se dešavalo u međuvremenu? Jeste putovali, mnogo radili? Ne, ni jedno, ni drugo. Posao, kuća, poneki izlazak i tako dalje. Eva. Šta sad radite? Ovog trenutka, mislim. Znate šta radim, Eva? Gledam kroz prozor i povremeno nekog zovem telefonom. A vaša divna supruga? Otkud onda je ona za vas divna? Pa one večeri ste dugo govorili o njoj. Ne sjećam se. Inače, moja divna supruga je otputovala, znate. Razumem sad. Vreme vam sporo prolazi. Stalo je, evo, tako reći, stoji. Da, a vi? Ne smijem da vam kažem. Ne, pa reći ste slobodno. Peglat. Petak uveče, a vi peglate, molim vas. Nisam imala ništa bolje. I to vas muči, naravno, jel da? Ne, mnogo, navikla sam. A zašto ne izađete? Kuda? S kim? S kim? Recimo sa mnom. Sa vama da izađem večeras? Zanimljivo. Dobro, šta još ima kod vas? Osjećate se da smo onda govorili o deci? Kao kroz maglu se sjećam, ali... Kako se ne sjećate? Sjećam se u stvari... Da, meni je taj razgovor mnogo pomogao. Govorili smo o tome da... da neudata žena treba da rodi ukoliko oseti potrebu, mislim, bez obzira na sredinu. Sećam se, tačno sećam. Da, ja sam rekao, da, ja sam to govorio. Ima tu novog nečega. Kako to mislite? Pa očekujem bebu.
Vi? Aha. A gdje ste se udali, je? Nipošto. Volela bih da se sretnemo. Vi ste jedini čovjek koji me shvata. Da. A ja... U stvari, zvali ste u pravom trenutku. Aha. Što, dođete kod mene ako ste slobodni? Da, da, slobodan sam, slobodan sam. U stvari, trebalo mi da mi se javi supruga. Da, da, to možda bude i kasno. Da. Pa ne, Mari. Ja sam navikla da sedim duboko u noć. Dođite. Da. U bilo koje doba. Ma naravno, da, postoji mogućnost. U stvari, došao bi ja nego... Ona može i da doputuje večera, znate. U tom slučaju bio bih zaista sprečen. Razumete? A da, razumem. Dobro, stvarno mi je žao. Doviđenja. Razumem. Laku noć. Laku noć, laku noć. Da? E, ma nije moguće, otkud ti, a? Ajde uđi. Dodaj mi neku metlicu, molim se. Kakvu metlicu, lup mi jednostavno nogama tamo. A uve, kako seča napolje. Da nos ne promoliš. A gde su naše dame? Pravo da ti kaže. Hoću neko piće da se zagreješ malo, a? Pa sipaj. Evo i ja ću. Žive. Žive. Pravo da ti kažem... Do malo pre sam bio van kuće i kad sam se vratio, ja nisam zatekao nikog. Otišli su vjerovatno neko, ne znam. Pa Sonja je krenula ovam odmah posle ručka. Bio je dogovor da ovde provede popodne i da se nađemo oko 8. Ne, veš. Sad je 8. Ne znam šta da ti kažem. Još jutro sam izašao. Možda su promenili plan, ja ne znam, ne znam, stvarno. Baš glupo. Da, da, jeste. A nisu se ni javljale? A ne, one su se sigurno javljale, ali nisam ja bio kod kuće. Da. Da. Do pre 20 minuta. A ja prekidam svoj posao. Da. Šta si radio? Ma krenulo mi je kao retko kada. Da sam bar imao telefon, odložio bih ovo. Da. A onda, pošto sam morao da se pokrenem na govornice, zaputio sam se ovam. A dobro, predahnuo si, šta ćeš? Možemo valjda i nas dvojice ponekad da se sretnemo bez njih, jel? Da. Tresni tu saksiju, nije važno. Znaš, rado bih ostao, ovo piće mi prija. Međutim, ako naiđe, neće moći da uđe, poneo sam ključeve. Majko, večera sve nešto naopako ide. Mada, sve same gluposti i nesporazum. Moram da krenu. Ma popij još jednom. Ne mogu da dopustim da se smrzava pred kućom. Da. Ostavio sam i svetlost. Dobro. Previše brinemo o svojim ženama za razliku od njih. E, da. To je duga priča. Ajde, kad ti kažeš. Ajde, dobar rad. Halo. Jel uživaš u svojoj slobodi? Kako da ne? Zašto je novo? Znam, odlučio si da dođeš do mene. Ma, bolje da sam odmah. Bolje da sam odmah došao kod tebe, sad je kasno. Nisam ni zašto. Ne, nije to ništa, to je trenutna malodušnost, to je sve. Nisam siguran. Slušaj, sad je bio kod mene Bogdan. Sonjin muž? Otkud taj da se vrati po ovom kijametu? Traži suprugu. Izgubila se devojčica, a? Pa valjda, ne znam. Da, dobro, mi smo uvijek naslučivali da Sonjica švrlja. Sonjica naslučiva, ja se znam. Uz pomoć moje devojčice. Jel izmišljaš? Ne. Voleo bih da izmišljam. Ne želiš da govoriš o tome? Mogu, ali mi nije sve jasno, znaš. Dobro, da, uglavnom, ne izlaziš večeras. Ne. Odmah.
Sonja. Sonja, kako to izgledaš? Stani samo časak da te pogledam, molim te. Pa ti si novogodišnja jelka koja je stigla sa vetrom. Sonja! Mogu li da uđem? Pa naravno, već si odavno ovde, Sonja, uđi. Večera si ludska, zatvori vrat. Šta da učinim za tebe, Sonjice, kaži? Da ti poljubim ruku, čizmicu, trag parfema u vazduhu, šta? Pio si. Posle ćeš se kajati. Pridrži mi kaput. Ćutaću. Šta je s tobom? Ćutim. Ili dolazio Bogdan? Ćutim. Mogu li da te zamolim da progovoriš? Sipaj mi jednu čašicu, hoćeš? I baš ništa nećeš da mi kažeš. Nemam snage, Sonja. Ovo veče mi je oduzelo svu snagu. Ovo nije veče, ovo je večnost. I to je taj dobar provod koji sam želeo. Ja nisam pijan. Nisam ja pijan, Sonja. Ja sam izgubio ravnotežu. Razumeš? Eto. Ravnotežu sam izgubio. A Bogdan je dolazio inače. Ne boj se. Nisam te odao. Znam i gde si bila. Bila si celog dana kod nekog. Znam, to se vidi na tebi, znaš, Sonja. Na svakom deliću tebe. Celo večer sam hteo da poljubim neku ženu. Sonja, mogu li da ti poljubim ruku? Ne možeš. Znam. Sad si verna tom novom čoveku, jel? Poljubi me u usta. Molim. Onako kako si čitave večeri želeo da poljubiš neku nepoznatu ženu. Ne želiš? Želim. Samo još nešto da ti kažem. Pre nego što legnemo. Nas dvoje. Ja bih to volela. Da popijem još nešto. Hoćeš? Hoću. Dodaj čašicu. Vrlo si drag. Ako je drugčije nemoguće, pokušajmo da u svemu ovome vidimo i nešto lijepo. Verni ljudi su ružni. Ti se kolebaš. Zato si lijep. Bićeš još lepši. Pomišljaš na moju prijateljicu, svoju suprugu. Svaki čas proleti po jedna senka zabrinutost. Ubeđena sam da bi Jagoda ovo odobrila. Ništa ne razumem. I na njenom licu sad plove senke. Kakve senke? One kod svoje majke. Otputovala je posle ručka. Zašto se smiješ? Plašiš se da čuješ do kraja. Ne, zašto se plašim? Ipak reći ću ti. Jagoda je na sličnom mestu na kakvom sam bila do pre koji čas. Šta osjećaš? Budi iskren. Ništa. Budi iskren. Kao da mi je sve jedno. Tačnije, ne tičete se. Znaš li zašto? Ne znam. Vrlo je prosto. Imaš mene. Kroz koji trenutak ćeš me zagrliti. Sve ostalo je nebitno. Zagrlit ću te odmah. Thank you.
Uvijek sam se pitao da li bih mogao da budem sa ženom koja je tog istog dana već bila sa nekim muškarcem. Ogrni se, hladno je. Razmišljao sam i o osjećanjima žene koje su potrebni uzastopni zagrljaj. Ako je to uopšte važno, ovaj dan bio je rastanak sa jednim čovjekom. Zbog toga sam toliko i zakasnila. Rastanak bez dodira, hladan i bez kraja, misliš? Daj mi cigaretu. Da li ću moći da nastavim sa Jagodom? Pitanje bi trebalo da glasi da li želim da budem sa njom. Odlaziš? Mm-hmm. Da. A Bogdan? Nisu svi rastanci isti. Pokušat ću da to naučim. Na dobrom si putu. Kako je tiho. Izgleda da je vetar prestao. Nemoj da me pratiš. Lepa noć. Sad ćeš da spavaš. Ne znam. Imam želju da izađem i da hodam po snegu. Pa izađi. Biće to dobar provod. Nisu svi rastanci isti. Ubeđena sam da bi Jagoda ovo odobrila. I to je taj dobar provod koji sam želeo. Ja. Nisi mi rekao kuda ćeš večeras. Ili, jel ti zaista ne nameravaš nikud večeras? Nikad neću razumjeti zbog čega kćerke žele da budu lepe pred majkom. Da nisi ljubomor? Kao da si ti ljubomor. Tamani kad bih htio da se dobro provedem, ne bih umjela. Ja. Nisu svi rastanci isti. Da? Je li ima nečeg novog? Nema. Ovde ima. Ej, stigle su dve lutkice, znaš kakve. Ili dolaziš? Ne. Pokajaćeš se. Verujem ti, ali neću doći. Svašta sa tobom. Želim vam dobar provod. Samoća je poput kiše, u večer iz mora se diže, iz ravnica pustih i dalekih stiže, ide u nebo gdje je uvijek ima. Samoća je poput kiše, u večer iz mora se diže, iz ravnica pustih dalekih stiže, ide u nebo gdje je uvijek ima. I tek sa neba pada po gradovima, pada prije nek svjetlost je izašla, kad ulice se okreću spram zore i kad se tijela što nisu ništa našla razočarano dijele. Puna more,
puna more. Puna more. Razočarano djele. I kada ljudi što od mržnje gore u postelji jednoj moraju da noće, da dolaze, dolaze, dolaze valovi samoće.